Umindol se može pamtiti po tome što su ljudi došli iz različitih krajeva ondašnje države, a tada je bila Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, SHS, i onda su bukvalno ovde se sjatili svih krajeva, iz Hercegovine, iz Like, iz Crne Gore, iz Banata, centralne Srbije, istočne Srbije, tako da je ovo selo bukvalno predstavljalo Jugoslaviju u malom. Deda je moj došao 21. godine, pa negde s proleća. Sam je došao i je montirao ovde brmnaru kuću. Tu kuću on doneo iz Like i doterao je par konja. I posle dao mu je, kraljevina mu je dala negde oko 20 hektara zemlje. Do 41. smo bili ovde sve. Gde je crkva, tu je imalo kao jezero. Voda. I tu su pojili stoku, ova sela, Ropaljice, Nikošta, Romanovce, tu su pojili stoku. Ništa, Trnje. E, gde sam rođena? U Šatornju sam rođena, u Srbiji, u Aranđelovačka opština, mislim, a majka mi je od Božurnju. Devojka u Šatornju se udala i onda smo mi, moj tetin ovde uzeo zemlju, pa smo mi došli ovde. Ovde sam rođen i volim ovaj kraj, ovo selo. Tu su mi roditelji živeli i na kraju sam čuvao i moju majku staru koja je živela 91 godinu. Ona je bila rođena tu iz susednog sela, međutim, njezin otac je rođen iz Bele Palanke, selo Topolnica. A njezina majka je rođena iz okolina Knjaževca, selo Crni Vrh. Ovo je naseljeničko mesto. Imalo je Dalmatinaca, imalo je Crnogoraca, Hercegovaca, Bosanci, Banaćani imalo. Piroćanci, Ličani, i svi su terali i muka da se udruže. Pa lepo se živelo. Kad vi krenete da pričate sa ovim starim ljudima i starim generacijama, oni vam govore da je to bilo selo zajedništva, da su sve te različite kulture nekako se lepo uklopile ovde, da su svi pomagali jedni drugima i eto, možda je to jedan od glavnih belega ovog sela koji bi se mogao izdvojiti. A nažalost, njihovi potomci danas ne znaju odakle su došle njihove babe i dede od pre nekih 100 godina. Dalje je bilo 41. druge, mi smo imali samo kuću tu i Bugari kao Srbi, oni su ne progonali odavde i mi smo samo u konjski kola, deca kao pet deca, išli da idemo za Srbiju, proganjaju me. Po manastire svraćali i tako smo otišli kod očevoga oca, tamo rođeno mesto što je, i tamo smo živeli. Posle oslobođenja mi smo se vratili na imovinu. Ja se ba sećam u to vreme kad smo bili mi mladi, ovaj put što je glavni nije bio asfaltiran i to smo izlazili uveče na korzo. To je bilo ljudi, mladih, mnogo i mnogo. A i bilo je više kuća, a i dosta ljudi je napustilo selo. Bila je velika zadruga zemljodelska koja je u likvidaciji i zvala se Sloga, Umidol. I imala je negde oko 700 hektara zemlje i
i vinograd i sve to. Sad ne radi ništa. Svaka kuća je imala i krave i svinje, a sad je to stalo na minimum 10%. Vršilo se, posadila se i leblebija i sa konjima, pa posle kravama smo vršili. Napravimo gumno i vršilo se i žnelo se ručno i snopovi se vezivali. Sam probela u život, pa dobro sam i živa. I živa i da pamti, mučilo se sve. Seljak se mogo mučio. Deda je slavio u liku Sveti Jovan, rođanje Svetog Jovana, 7. juli. I kad smo došli ovde, nastavio da slavi. 46. kad smo se vratili, majka je moja htela da promeni slavu. Iz Matejića je bio pop. Ovde mu je bila parohija. Tri put otvara knjigu, tri put i Sveti Jovan se otvara. I popio je kaže, gospođa Jelice, kaže, ne da vam se, kaže, da menjate slavu. I ja kad sam napravio kuću, da svetimo kuću, i pokojna žena kaže, će otvaram knjigu za slavu. Rekao, ne. Kad je mogao deda da donese odliku, zašto da je ja gasim ovdje? Ova crkva je napravljena od samodoprinos svih meštana sela Umidova i datum 22. maj je dan koji se slavi Sveti Nikola. Sveti Nikola letnji je Sveti Nikola zaštitnik na ovo selo. Od 2002. do 2015. je osvetena. Dao nam jedan pop. On iz Mateću u Skoplje, u Sobornu crkvu je. Dao je 500 evra. Sa što je ministar za unutrašnje poslove. I on je dao nekde oko 500 evra pomoć. I jedan Dragan Mitevski. I on je dao 500 evra. A to 1500 evra tu crkvu ne pravi. Umidol je selo zbivanog tipa. Trenutno ima negde oko 120 aktivnih kuća. Još uvek ne znam tačne podatke sa popisa, ali mislim da je negde između 300 i 350 stanovnika. Uglavnom, mi imamo isti problem sa tim negativnim priraštajem kao što je problem i u celoj državi uostalom. Ali ima i dosta mladih ljudi koji ostaju ovde, koji odlaze na privremeni boravak u inostranstvo, pa se onda vraćaju ovde, osnuju svoje porodice, grade, renoviraju kuće i tako. Tako da mogu reći da ima još uvek nade, nije ovo u potpunosti pasivno selo, nego ima mladih ljudi koji žive ovde. Nema sveta ni planete gde ne može stići dete, jer sve dečije staze vode od igre do slobode. Ovo je škola u kojoj sam i ja pohađala nastavu na srpskom jeziku. Dakle, to je bilo u periodu između 1994. i 2002. godine. Ja sam bila jedna od poslednjih generacija koja je celu nastavu pohađala na srpskom jeziku i onda se par godina kasnije nastava ugasila. Ugasila se zbog toga što nije bilo kadrova na srpskom jeziku, nije bilo interesa od strane lokalnih meštana koji su, nažalost, eto, nisu imali želja da očuvaju svoj maternji jezik i iz razloga što možda i država nije izašla u susret, nije ponudila udžbenike na srpskom jeziku, nije bilo nastave u srednjoj školi na srpskom jeziku, tako da su sve to bili razlozi zbog kojih su roditelji oklevali da upišu svoju decu da pohađaju nastavu na srpskom. Meni to uopšte nije bio problem. Nakon toga sam upisala gimnaziju na makedonskom jeziku, završila studije na makedonskom jeziku, odškolovala se i nije bilo uopšte nikakvih smetnji.
Tako da mi je eto malo žao što roditelji onda u ono vreme nisu prepoznali tu mogućnost da očuvaju svoj jezik i da daju svojoj deci mogućnost da znaju još jedan dodatni jezik, eto, da neguju taj svoj maternji, odakle im potiču i njihovi preci. Ja kad sam bila nije bilo mogućnosti da se uči srpski, niti fakultativno, niti ništa, nešto smo u petom razredu imali kao neki izborni. Uvek smo gledali te srpske programe, srpske vesti smo slušali, ja sam na fakultetu u Skoplju, iako sam studirala makedonsku književnost, ja sam sve knjige čitala na srpsko-hrvatskom jeziku. Mislim da su mladi ovde da vole i da žele srpski. Oformili smo pričaonicu koja već postoji dugi niz godina, sad smo samo mi proširili to i u ovim krajevima ovde. Sad u Umindolu ima 20 polaznika pričaonice, to su učenici od drugog do petog razreda. Časove drže na makedonskom sa njihovim učiteljicama, sa mnom se viđaju jednom do dva puta u toku jednog trimesečija. Teško je zato što nema programe, nema knjige. Obrazujem njih i nešto smo zacrtali u glavi da širim to Svetosavlje, ali opet, sa druge strane, kad nemaš dovoljno uslova je teško, ali eto, imamo volju, imamo želju, bitno je da smo složni i ja i deca i mislim da će to biti lepo. Lepe pesme, tihe tajne, sve ljubavi važne, sjajne, neka planu nek se rode, od igre do slobode, cveća je ukras bašte. Leptir je ukras cveta, a deca puna mašte, deca su ukras sveta. Šta nam nedostaje? Nedostaje ona neka osnovna infrastruktura, recimo. Mladim roditeljima i porodicama nedostaje obdanište, vrtić. Roditelji se žale da nema dodatnih aktivnosti za decu. Ne mogu da izučavaju strane jezike, ne mogu da se bave sportom. Eto, to je još jedna od stvari koju oni ističu. I možda malo bolje veze javnog prevoza sa Kumanovom i sa Skopljem. Napreduje nešto. Kako je došao taj novi gradonačelnik iz Kumanova, zvani Maksa, i asfaltirao i ulice i nadaju se ljudi da će nas dovedu vodu, mislim vodu da ima i odvod, to nam fali u selo. Kumanovo je blizu 10 km, Skoplje je 25 do centar, 25 km. Nije to daleko, mi smo na raskrsnici. Što kažu, gde se rodio, gde si zemlju prvi put dodirno, to ti je najmilije uvek.